Meni u stvari više ovde zanimalo to što nije komedija. Zapravo, a mislim naravno na prvom nivou se ljudi smeju i tako i treba da bude, jer upravo ono što smo i pričali negde i jeste već dugi niz godina nekako intencija ovog pozorišta da u različitim žanrovima, dakle različitim načinima i različitim izborom sredstava pokušava da intrigira ljude i da se bavi aktuelnim stvarima, aktuelnim temama i aktuelnim problemima. Evo, ovo je sad na nekakav komediografski način pokušaj, ali komediografski sa, čini mi se, dobrom satiričnom oštricom, onako, ajde sad da ne budem pretenciozan, ali ovaj relativno mladi pisac, Vladimir Đurđević, je, čini mi se, onako na dobrom tragu srpske komediografske satire, ono, od Domanovića, pa preko Sterije, Nušića, do Duška Kovačevića i ovih najsavremenijih, tako da drago mi je da se nastavlja ta tradicija dobre srpske satire, aktuelne i intrigantne u svakom smislu. Zove se Bajka, po meni vrlo ironično naravno, ali je u suštini sve samo bajka nije i sve samo nema lep kraj. I ja sam eto malo pokušao da pocrtam taj nelepi kraj zapravo, ali u suštini sviđa mi se što se zove Bajka o pozorištu, jer pomislite kad bi se stvarno ostvarile sve ove laži predizborne, izborne, postizborne i kakve god koje se ovde izgovore, svi ovi dilovi, svi ovi vratolomi i vratolomije koje rade i ljudi iz politike i ljudi iz pozorišta, mi ovde nismo štedili ni nas koji se bavimo pozorištem, dakle jedna opšta prostitucija duhovna. Pomislite kad bi se sve to ostvarilo, pa to stvarno onda bajke više ne bi postojale. Ja generalno mislim da je mnogo teže ljude nasmejati nego rastužiti i rasplakati i čak zamisliti i u tom smislu tvrdim da je komedija mnogo teži žanar nego drama, nego tragedija. A posebno kad se radi nešto što je jako, jako aktuelno, s jedne strane se ljudi prepoznaju, a s druge strane postoji i ta opasnost da od tolikog prepoznavanja prestanu da se smeju. E sad, meni je drago da se danas, da se večeras publika smejala, a nadam se da kad ode kući da će prestati da se smeje.